Bilo bi lepo imati Novaka za trenera stalno u Medžedoviću transu posle pobede. Nahvalio Đokovića, pa se obratio publici. Srbija je uspela da prođe grupnu fazu na United Cupu. Naša reprezentacija u duelu odluke bila je bolja od Češke sa 2:1 u pobedama, a odlučujući poen doneo je miks dublu u sastavu Hamad Međedović i Olga Danilović. Novaka nije bilo zbog povrede zgloba, pa je teret pao na Olgu i Hamada koji su posle preokreta srušili Češku i zakazali duel sa Australijom u četvrtfinalu. Olga Danilović bila je srećna posle pobede. Nisam imala sreće u singlu, ali Novak je tu sa nama, doneo je taj poen. Hamad i ja nismo odigrali dobro prvi set, ali smo se vratili i pobedili. Hvala što ste došli i podržali nas. Srećna sam zbog pobede, izjavila je Olga Danilović posle meča. Hamad također blistao posle pobede. Razgovarao sam sa Novakom, čuo sam njegove savete sa klupe. Bilo bi ga lepo imati za trenera stalno. Olga je dala sve od sebe, pobedili smo, želim svima u timu da se zahvalim. Naročito divnoj publici, vidimo se i sutra, rekao je Hamad, koji je na pitanje znali sa kim će Srbija igrati imao spreman i jako zanimljiv odgovor. Ozi, ozi, ozi. Čujete ko će imati veću podršku, poslao je poruku Hamad našim navijačima. Olga Danilović je uverena u dobar rezultat protiv Australije. Imamo neverovatnu podršku ovde, čast je igrati pred ovakvom publikom. Spremni smo za Australiju, zaključila je ona.